Mališani fudbalskog kluba Zabrežje u buduće će igrati utakmice u novim dresovima. Članovi povereništva pokreta Dveri u saradnji sa udruženjem Ćirilica obezbedili su sredstva za kupovinu 23 dresa za ovaj fudbalski klub. U pitanju je donacija kompleta dresova i kompletne opreme za dečiji tim. Ovom prilikom želim da se zahvalim svima koji su uzeli učešće u našoj humanitarnoj akciji i takođe želim da pozovem sve ljude i organizacije zainteresovane i koji su u mogućnosti da nam pomognu, da pomognu Zabrežju, da se oporavi od ovih teških poplava majskih koji su nas zadesile, da se jave nama i zajedničkim snagama ćemo nešto učiniti, jer nečije malo, nekome znači mnogo. Fudbalski klub Zabrežje samo u mlađim selekcijama okuplja veliki broj mališana, koji su podeljeni u nekoliko selekcija. Kadeti, pioniri, 2 selekcije koje igraju za MAG ligu i pripremna grupa. U našem klubu trenira oko 80 mališana. Ovde sad na ovom terenu imamo 20 mališana koji treniraju za mlađe pionire. Oni su dobili garnituru dresova na poklon i jednu loptu i ovom prilikom hteo bih da se zahvalim pokretu Dveri, udruženju Ćirilica i fudbalskom klubu Sremo iz Jakova na toj donaciji od jedne garniture. Mlađi pioniri će nove dresove nositi već narednog vikenda, kada igraju utakmicu u okviru MAG lige.